hoću, ali neću izabrati ni jednog. Opet za drugari. Oglasio se Šah. Ko će drugi nego da da komentar nego Šah, s obzirom da je bio u situaciji sličnoj ovome i opleo je pod Lili. Rekao je da je ona njega osudila, uradila još goru stvar. Imao je posebnu poruku iza Dejana. Idite brzo na pink.rs da pročitate šta je sve Šah rekao, a ja idem da nastavim da pitam za drugare.